Oduševili ste me! Pića, legenda! Prsi ga. Pića, bio si legenda i ostao si legenda. Živa! Otvorna kamera, slobodno. Otvorna kamera. Ma gdje je vodootporna, nije? Otvorna kamera. Ali i pivo nije vodootporno. Da. Prsti ga. Pića! Legendo živa! Muco. Majstori svog zanata, ajde bre, popravljajte to bre. Jel ja džabe studiram elektrotehniku? Ajde tu, došlo je do kratkog spoja. Ajde sredi sad, šta? To, živeli. Sad ću pustiti vodu. Sata kasnije. Evo ga, stigo je brat Sale, idemo u komu. Ovo je Koča, brat moj, i večeras je koma, totalna koma. Ovi Nema čovjek- trežnja, 3 dana se ne Ovi trežnja. čovjek samo viski pije, ne pije rakiju. Ali on se trudi da me isprati. Trudim se, ali ovo je To je ta. jak igrač. Idemo sad u komu na Sad je Beyoncé koma. tribut. Kaži Beyoncé tribut i pa posle Sara i jo. Sara. Da li će da ispuvaš, a? Pa ne znam, nadam se. Ti samo pričaj. O, bit će Mislim da će lizanja. pasti tu nešto, neki lik. Brate, vidiš usni on dole. Ohohoho. A, bit će neki lik. Ovo je najbolji čak, idemo sad pijemo viski pa idemo tamo, a? Može, a? Idemo. Može, a? Stigli su glavni ljudi. Zima da faka. Gde si ti ljudi? Gde si ti? Gde si, brate? Gde si vlogero moj? Koliko si ti dobar čovjek. Brat moj. Fićo, stigo poznat, Fićo, stigo poznat. Snima se, samo se snima, brate, vidi. Zi, Ovaj najbolji Zi je čovjek. spreman za Hoću večeras. preko ovog tvojeg vloga da kažem da se sprema nešto mnogo velike. Team Trending is in the house, motherfuckers. Lepe. Try to forget all that we had. I'm rolling like water in the sea. The memories crashing into me. So close to the edge of something so worth it. You have the world right at your feet. It almost is all we'll ever be. We can't get any closer.
Skin, malo Coca-Cola. Čavica! Krećemo vlog, treći dan. Kako ću te prebijem sad, snimi? Nemoj, pozvat si, nemoj. Ništa, došli smo ovdje, sad malo da igramo golf, evo ga, i Buraz, Švica, Leon sa nama. Pozdravi, molim te vlog, molim. Poštovanje za ljude koji su oduševili ceo svet. Bravo, bio si mi brat i ostao si, evo Tako ga. je, zao. Mnogo je dobar čovjek. Toliko smo pili da to više nije realno. Evo sad dokaz koliko se dobro pilo. Zima da paka! Prvi put mi je, posle 10 godina sam na Srebrnom jezeru i svaki put završim u nekom parku. Ovo je iz drugih. Ovo je najbolji čovjek, ubedljivo. Ima čovjek šljokice još od sinoć. To ga neka devojka namazala. Namazali me šljokicama, ali dobro. Živjeli smo, to je bitno. Preživeo sve, život je lep. Da. Upravo to. Oduševili. I ako ste gledali prethodne vlogove Srebrnog jezera, znate šta je ovo i koliko volim ovu fontanu. Ajde bre! Ajde bre! Ovdje su bile prave ribanjke, a mi ćemo da krenemo sad golf, malo cirkanje, jer što se prije napiješ, što ti bolje. Zaključak. Molim lepo. Idemo, ajde Leone, molim te, šutni da vidimo. Da li imaš i dalje dobar šut ili se samo zezaš? Naravno da imam, znaš Reći ću ti ja brojeve kako. Ajde, ajde. Dobar mali, dobar je. Dobar je, dobar je. Idemo, broj 2. Bravo. Dobar je mali, a? Dobar je. Mali je dobar, dobar je. Bravo. Is 3 puta. Veći nego ikad. Ajde, snime. Vreme je da objasnim neke stvari. Ajde, Čavica. Malena. Dobre, Čavica. A dobro, a? Za malo. To nije ušlo. Ovo nisu očekivali, a? Zima da paka! Tim. Bang bang bum bum! Ajde Zi! Dobar si Zi! Dobar si igrač! Da, imam talena. Bravo! Idemo! Šta imaš da izjaviš za... Polako bre! Kao da sam rođen za ovu igru. Dobar je, dobar je! Vreme je Masa da nastupi, ajde Maso! Sad ću ja, jesi snimio kako sam pao? Nisam nažalost. Evo Miša. Tu kad masa nagazi, Posle se vi igrate sa Masom, a? pravi rupe u zemlji. Ajde, ajo i mama, mama. Evo mene, da su nisam spavao opet. Ajde Mišo, mažeš, tvoje. Da li će pobediti? Zima da paka! A pazi što ode tamo. Za malo isprave. Ajde dođi i reguliševo. Ajde Mišo! Ova staza ako ideš do 5 je dobro. Gledaj bre! Šta je bre taj Mišo? Mišo, dođi ovo. Moram ja... Koncentriši se Mišo. Čekaj da eliksir popijem. Gorivo. Rekao sam Mišu Masu, zato što sam uzeo sada snimam. Ajde. Hvala, Bravo. 5. Odličan. Evo, gospođa će se sada proba. Šta ako ja? Gospođa. Au, pičku materinu. Što psuješ bre? Ajde, možeš ti to. Aj samo nežno. Ajde, jaka si igračica. Nežno. Pičku materinu. Što psuješ? Ajde, možeš, tvoje. Jaka si! Jaka si igračica. Ajde, igračice. Ti bre, nadaš da igraš ovo? Molim? Što si rekao? Ajde, gospođa. Ajde, gospođa. Bravo! Jo, da vidimo sad što... Bravo! Zvezda! Oooo! Gdje ajde šamo? Najjači igrač! Bravo! Evo je ova gospođa najbolja. Lega u travu. Idemo, posljednja staza. Posle će da se vidi ko je pobedio u ovoj neverovatnoj igri. Pip. Pip, nemoj da psuješ. Ajde Miša, možeš. Vreme je za rezultate. Kreći od posljednjeg mesta. Zi ima 60. Bang bang! Pinky 47. Dobar je, jak je igrač. Koča 44. Švica 35. A Masa 34.
Fuck! Bravo! Pobednik, pobednik, pobednik. Bebe, prvo i drugo mesto te desio da se izbiju. Nije prvo i drugo mesto. Da, jeste. Nije, nego ja tebe bijem, zato što si spomenuo Tušu. Polako. Polako, ajde. Ne! Ovo znači ćete u mojem, brate, mojih kreti. Ovo je stvarno se bio. Ajde, bre, vati ga! Deci na mene, bre. Ajde, ajde! Ajde, ajde, Mišu, mat, ajde! Malo u govnadu. Upali se! Upali se u dimnu bombu! E sad se poljubite. Na blic. Gusa. 3 sata kasnije. Kakav pogled. Neverovatno. Idemo sad na dnevnu žurku, znači situacija je opušteno napeta, a ne znam se, pogledajte šta ga narod ima. Ovo je bolesno. Idemo. Dina kako se pakuje. Da. Vreme je vlog kamera da se ugasi, ja mislim da je to to. Znači, ovo je bio provod života, pili smo 3-4, koliko dana? 4 dana, provodili smo se, znači, ja sve razumem, mi pijemo, ali ovaj narod ovde, oni piju vinjak kao mi što pijemo pijevo, bukvalno. 24 flaša su popili. To su prevaranti. Neverovatno. Kaži ti, Mišo, sinoć kako smo mi bili na Urban Stage? Sinoć kad smo izlazili imali smo skroz neke druge planove. Imali smo planove da idemo na Cobija, obukli momci košulje tesne, zategli se, namirisali se, očešljali se, stavio sam lak na kosu i završio sam na nekom Urban Stage-u, neki rave, nešto. Mi smo bili 2 čoveka koje su nosili košulje, znači... Jedina 2 čoveka. Jedina 2 čoveka, neverovatno, znači 2 debila. Ali eto, kraj
Evo i Bina se raspakuje. Raspakuje se Bina. Raspakuje se Bina, evo mi sad čiliramo, verovatno jedemo sad nešto, pa idemo za Despotovac. Kako, sad je vreme za komu off, a Mozak on. Znači ne može više da se suši vinarodnjaci ovde, ovo. Znači ljudi, evo kaži, sad i dalje ide muzika, znači završilo je. I dalje ide muzika, ali ovaj mozak, ova ishrana, ovo sve što se poremeti, ovo je stvarno teško da se izdrži. Meni bar je teško da se izdrži više od ovih 4-5 dana. Što Koča kaže, 4 dana nismo voće pojeli, čoveče. Da, jednu jedinu voćku za ova 4 dana nismo peli. Pesma koja je obeležila ovaj 1. maj, ja mislim da je In Vivo Coca Coca. To ja mislim da non stop išlo, znači ne može više sve isto, ali muzika ide sve okrug i sve ista. Narodnjaci, ovi novi hitovi i to je to, ne može bre više. Ali ceo dan, i kad se legne da se spava, i dalje ide bre. I kad se legne da se spava, ta muzika je krenula otprilike negde 28. još. Negde oko 6-7 popodne, uveče. I evo i dalje, znači... nema ozvučenje kao na koncertu, kao u Beogradskoj areni. Da, ozvučenje je znači preko, ceo dan ide muzika, celo jutro ide muzika, celo veče ide muzika. Ne mogu bre više narodnjaci. Ja mislim da nije prošlo 5 minuta da se nije čula. Da, znači... Tu se muzika gasi jedino kad neko uzme i isključi da hoće da pusti svoje nešto. Da, znači tu non stop. Neverovatno. A to je na nekih 20-ak, 30-ak metara od nas, tako da... Hteli smo još nešto da kažemo. Za lezbejke. Lezbejke rekli smo, nemoj više spomenuti za njih. Kaži Mišo, koliko si ti bio umoran sinoć kad si izgubio novčanik? Jo, da, u malo i novčanik, da, nikad mi se u životu nije desilo da izgubim neki ključ, mobilni, novčanik, u novčaniku držim sve stvari i sinoć kad smo kretali, jeli smo, nemam pojma ni gde smo jeli. Jeli smo pljaskvicu, vamo šta je, kafić, restoran. Da, i neke palačinke. I ja tako stavio sam samo novčanik tu. Sreće da sam se setio posle 20 minuta pa sam se vratio, niko nije uzeo, ali toliko mi mozak nije radio. Isto, ja se izvinjavam zbog ovog vetra, ali ja mislim da je vreme, Mišo, da se vratimo u Despotovac i da završimo ovaj vlog. I da se pali mozak. Šta još reći osim... Oduševili ste nas. Mnogo dobar ovaj život.